ko je četvrta osoba koja se sviđa Marku? Nisam čula, bila sam uvećala. Šta je bilo? Za tebe je rekao da ne želi ti izgubi kao druga i da te gleda tako. Za Milić je rekao da se distancirao, a za mene ništa je konkretno ako nije rekao. Ali svi komentarišu da postoji četvrta osoba koja se njemu sviđa. Ne znam ko može to da bude. Jedino mi je Miljana onako... Nije Snežan. Ti znaš? Ne laži. Ja sam ga pitala, on kaže, pusti kao što pričaju. Bakše? Nije.